I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novi klip i hvala vam za 2000 subscribera. I ovo specijal isto tako i za 1000 subscribera, pošto za tu cifru nisam pravio specijal, ali ja to, neko ovo bude taj specijal. Uglavnom, ovdje ću vam otkriti kako sam ja postao gamer. Inače, pre nego što počnemo... Priča počinje kada sam imao 4 ili 5 godina, jer se ne sećam baš tačno, ali svakako da, imao sam kompjuter koji i nije baš bio toliko jak, zapravo bio je poprilično slab. I preko svega toga sam ga zapravo delio sa mojim bratom i majkom, tako da možete da zamislite ono kakav je bio kompjuter. I uglavnom, pošto je moj brat znao kako da skida igrice, a ja nisam, bio sam previše mali, onda sam ja tada zapravo igrao ono neke ono kvalitetne igrice kao što su GTA San Andreas, ne znam, Quake 3 Arena, ja mislim da je to bila ta igrica. Onda, šta sam još igrao, ne mogu baš tačno se setim, ali... da, igrao sam Far Cry 1, isto to, ta igrica ono, legendarna. Znači nju sam prešao, ja mislim, najviše puta od svih igrica. E sad, taj period nije baš toliko dugo trajao, pa sam onda, pa smo onda imali dva kompjutera, znači moj brat imao svoj kompjuter, a onda sam ja delio samo sa majkom, znači onaj neki novi kompjuter, mada on nije bio nešto ono, isto prejak, znači opet je bio neki slab. Imao je, ja mislim, da, imao 2 GB RAM. Ali, to je bilo tek kad je bio poboljšan na početku i on imao isto 1 GB RAM. I sećam se da Minecraft ono nije mogao da radi, mislim, ono, radio je sa 3 FPS-a. Tako da nije bilo ništa toga. Minecraft sam zapravo igrao na kompjuteru svog drugara, znači ono, par puta. Ali da, dok sam bio mali, zapravo ja sam igrao ono flash igrice, znači to su one na brauzeru. I jedne od najboljih koje sam igrao su bile Plaza Bros 2, zapravo to mi je, pa to je definitivno meni ono najbolja flash igrica koja je ikad napravljena, znači i generalno najbolja 2D igrica koja je ikad napravljena, znači zbog toga što u toj igrici možete da napravite i svoje nivoje, znači i to ono, baš možete neke poprilično dobre nivoje da napravite. Inače, moj username u toj igrici je NexusB. Ne pitajte me zašto sam to tako nazvao, nemam pojma, imao sam 12 godina. Ali, to nije naravno jedina igrica koju sam igrao. Znači, među njima su bile ona Ice and Fire igrica, znate, ono, onaj vatreni lik i ona ledena devojčica, znači njih dvoje su morali sve te nivoje zajedno da pređu. Znači, to je ono, ja mislim, nema ko nije igra tu igricu. Te sve igrice sam ja našao prvo na sajtu koji se zove Igrice. E sad, nažalost, taj sajt više ne postoji, ali dugo je postojao, sećam se, znači igrice.com. To je bio URL, znači ja sam samo na Google kucao igrice, pošto ono, nisam znao što drugo kucao. Tako da, to je bio jedan legendan sajt, znači, eto, rest in peace, Igrice. Uglavnom, da, to je bio i još jedan sajt koji se zvao Igrice za decu, ja mislim. Nemam pojma da je taj sajt više, znači, ko znam da li uopšte postoji. Ali da, i tu sam isto igrao neke igrice, znači, bilo su isto neke bojanke, sećam se, to sam malo nešto igrao. Ali da, ja do 2015. ili 16. godine, ne mogu tačno se setim, nisam znao da skidam igrice, tako da, ili sam igrao te igrice na brauzeru, ili sam gledao neke youtubere kao što su Muđe i Serbija, znači, koji su ono, snimali razne igrice, GTA 5, Minecraft, mislim, kod Serbija ne se znao Minecraft, a kod Muđe, ono, GTA 5, ne znam, bilo ono, zezan isto, GTA 4, to su ti stari legendarni videi. Tako da, eto, može se reći da su ti neki youtuberi isto ulepšali moje detinjstvo, znači, da znate vi kako bilo moje vreme. I ovo sad, kako pričam, osjećam se kod imam 50 godina, znači, ono, osjećam se nekako matoro, očigledno postajem boomer. I uglavnom, manje više, to je to bilo kad sam bio klinac, znači dok nisam znao da skidam igrice. To je nekako bilo malo izgledalo monotono, mada opet je bilo raznovrsnih igrica. E sad, stižemo do zanimljivih dela, a to je 2015. ili 16. godine, zapravo ne. Ajde počnem 2015. godine. Tada je drug od mog brata meni skinuo Minecraft, pošto ja još uvijek nisam znao da skidam igrice, ali ono, baš sam htio da igram Minecraft, pa eto, tako se zadesilo, znači imao sam sreće. Bukvalno u tom trenutku bilo više sreće nego pameti. Da, to je bilo leto 2015. godine i jedno od najboljih gaming iskustava je ikada, možda čak i definitivno ono, zlatno doba, bukvalno. I zbog toga što
sam ja tada bukvalo ono Minecraft igrao svaki dan, skoro cijel dan, znači ja napokon sam mogu na svom kompjutoru diram koliko sam hteo i mogu sam najmi šta sam hteo u Minecraftu. I taj prvi svet u Minecraftu mi je bio i najbolji od svih, nažalost nisam ga sačuvao jer bio sam glup, ono nisam razmišljao da, eto to je i ono, ono istorijski moment u mom životu, znači prvi Minecraft svet, ali ja bio sam klinac, bio sam previše uzbuđen, nisam razmišljao o takvim stvarima i nažalost to nije bilo arhivirano. Ali mogu da vam objasnim prilike kako izgleda taj Minecraft svet. Znači ja sam se sponovao pored neke reke i onda je bilo neko kao malo onako brdašca. I sveća sam se gleda na tom brdu izgradio onaj toranj od zemlje onako da bi mogu da nađem svoju kuću. Mislim, to je vjerojatno nešto što su mnogi radili u Minecraftu, pošto znam da nisam jedini. Moja prva kuća u Minecraftu je bila naravno od zemlje. Jer ono nisam toliko znao da igram Minecraft, mnogo stvari sam tražio na Googleu kako ovo da uradim Minecraftu, kako ono da uradim. I vjerojatno da je tako i Minecraft dobio popularnost, jer nije bilo, na početku nije bilo tutoriala, nije bilo kao u ovim novim verzijama. Znači svi su ono sigurno tražili kako napraviti ovo, kako napraviti ono. I najvjerojatno je da je tako dobio popularnost Minecraft. Uglavnom da, posle sam ja i napravio neku normalniju kuću od drveta, znači bilo je, sećam se, drvo breze, ono svetlije drvo. I prvo sam u kući zapravo stavio pesak, ne znam iz kog razloga, zapravo mislim da znam, zbog toga što je kao isto žućkas pa sam htio onako malo neku raznovrstnost da napravim, mada to je bila glupa ideja, ali eto, to je bila ideja 12-godišnjeg Mila, koji tada još uvijek nije bio Xenos. Zapravo ne, mislim da sam tada imao 11 godine. Nemam pojma, nebitno, svakako, da, tek sam ušao u pubertet i obično su u pubertetu mnogi zaljubljuju i tako sam se ja zaljubio naravno u Minecraft. Mislim, šta ste očekivali od mene? Preko puta one reke u tom svetu iz Minecrafta, znači, bila je jedna šuma, one, kako se zove, ona, smreka, da, smreka, to ono tamno drvo i bila je jedna pećina i tu sam ulazio, znači, da nalazim te rude. Inače, kad smo kod ruda, ja zapravo u tom svetu mislim da ni redstone nisam našao, ne znam iz kog razloga nisam duboko kopao ono da bi našao zlato i dijamante. Da, svakako, ja sam imao to neko gvožđe, znači imao sam ovako gvožđe i mač od gvožđe. Znači, to mi je bila ono najbolja ruda u tom svetu koju sam imao. Ali da, posle sam pravio još neke kućice sa strane, napravio sam neku svoju verziju sela, mislim, ono, ne znam, eto. Bilo mi dosadno, pa sam pravio tu neku farmu od tog drveća od breze, pošto sam baš dosta pocepao i napravio sam ono, bukvalno nešto što ličilo na neki mali grad. Ali da, tad sam mi gledao i Ujanu i Serbijana i to je bilo sve ono, nevjerovatno, znači, ali posle sam 2016. godine, mislim, ili 2015. ne mogu se tačno setim, naučio da skinem igrice napokon, znači, prva igrica koju sam sam skinuo je bio CS1.6, znači, pošto to bila najlepša igrica za skidanje, jer ono, bukvalo sam možda nađete na Google, ono, kucate da se skinim i to, taj link, ono, samo nađete i igrice samo skine, sve bude super, znači, ali da, kad sam bio klinac, ono, nisam baš toliko bio upućen u taj piratski svijet, pošto, logično, mislim, nisam kupovao igrice, da, nikad u životu nisam kupio nijednu igricu, sve su piratske. I da, ja sam na početku imao malo problema s tim nekim virusima, zbog toga što sam verovao svemu što sam pročitao na internetu. Da, bio sam naivan, nažalost, mislim, retko koje dete nije bilo naivno. Tako da, eto, ja sam skidao sa jednog sajta Softonic, da, napravio sam veliku grešku. Pa sam mislio da je CNET bolji, ali postavio se da je isto sranje, drugo pakovanje. Mada ja nisam video nikakav virus na tim sajtovima, mislim, ono, to je vratno bio neki spyware, tako nešto što je u pozadini. Tako da ja to nisam primjećivo, ali bilo je nekih advera i nekih ostalih virusa, znači, koje sam dobio na ko zna kojim sajtovima. Kasnije sam našao neke pouzdane sajtovi kao što su IGG Games, pa onda kasnije tu bio, ne znam, Crowhasset, pa CrowTorrents, da, za igrice preko Torrentsa sam tek kasnije krenuo da skidam, ranije je bilo ono posle preko Chroma, pa mi često ono bio onaj network error, ono kad prestane da se skide igrice, moram se iz početka, tu sam se mnogo nervirao isto. Eto, sada je situacija bolja, znači, posle sam skidao ono igrice koje sam igrao kad sam bio klinac, ono Far Cry 1, GTA San Andreas, tako da, eto, to je bilo nevjerovatno iskustvo, znači, posle dugo godina sam igrao napokon te igrice na svom kompjuteru, koji je kasnije bio bolji, znači, ono, imao sam
kasnije svoj kompjuter sam svoj, znači imao je 4 GB RAM-a i na njemu sam zapravo i snimao neke videe na ovom kanalu, ali posle sam već krajem 2019. Napokon eto upgradeo kompjuter i to je upravo ovaj koji sada koristim, znači, ali trenutno snimam telefonom pošto ima bolju kameru i zvuk nego web kamera koju sam kupio, tako da eto, zajebao sam se što se tiče web kamere, ali bitno da radi. I onda sam 2018. godine igrao Far Cry 2, sećam se, to je isto bilo jedno od legendarnog gaming iskustva, znači to mi je inače omiljeni Far Cry. I kad sam tek započeo YouTube kanal, htio sam da snimam Minecraft, ali nisam imao dovoljno na kompjuter za to jer mi je previše lagovalo. Ali eto, ta želja mi se ispunila, tako da to bi bilo to što se tiče oko specijala i vidimo se uskoro. Ćao!